Čekaj, jel čitam i imena ovih što su neki Hasanaginica, da li je to muško-žensko, ne znam, ima mnogo muškaraca koji su žene i žene koji su muškarci. Kaže, opusti se, nisi faca, ako otvoriš prozor od kola, ono se čuje džus. Mislim, ne znam, brate, verovatno nemaš kola i ne možeš da spustiš prozor, pa ti je sad ta situacija, razumeš, ne znam koga si hteo čuješ. Voleo bi da Đus, Đani i Ceca snime neku traku. Pa to se neće desiti, mislim, s Đanijem možda, s Cecom možda, ali Đus, Đani i Ceca, profitabrila, znači dobrila koja ulazi u profit. Zašto je Đus možda jedan jedini brat koji je započeo tu priču o rap i estrada i možda jedini od tih ložača koji odgovara na svojoj oficijalnoj strani? Pa vidi, profitabrila, dobrila, odluči se jesam ti gotivan ili ti nisam gotivan, jer kao jedan jedini brat, a onda od tih ložača, to govori o tvom profilu. Ljubim te u Dobrilu. Zašto Đus stvara predstavu o sebi da je bitna persona? Bukvi, moja komšinica je bitnija od njega. Pa burazeru, mene ne možeš da jebeš komšinicu, možda izbariš, tako da, jasan je tvoj komentar. Ja ne stvaram nikakvu predstavu, predstava se odvija svakog dana oko nas. Svi smo mi neka uloga, a ti imaš ulogu da jebeš komšinicu. Mrzovoljno oko, kad mi kažete da vam je Đus omenjeni reper, dođe mi da vas pucam u glave, ali shvatim da ste već ubijeni. Kad mi kažete mrzovoljno oko, dođe mi da ti gurnem duboko i da te odvedem u osnovnu školu, da naučiš da pričaš i naučiš pravopis i tako. Pozdrav za sve kojima sam omenjeni reper. Aj, kaži da Đus nije jedini gangster od domaćih. Pa, brate, ne znam ko treba da kaže, ali ja nisam gangster. Ja opisujem samo ono što je oko nas. Ja da sam se odlučio za to u životu, ne bih imao priliku verovatno da snimam. Onda bi, brate, Kristijan i ja imali isti broj pesama, brate. Jer Kiki kad izađe, on baci rimu, razumeš? Od luksuznih dešavanja u životu, čuj žensko, htela bih da me Đus potapše po leđima i kaže otkači sa mnom do ludila. Vidi, ako je to luks priča, piši mi na Facebook, evo, naći ćemo se da te potapšem. Došao Đus, stari rejver, sinoć na Astrale, poveo sa sobom 6 osoba, 2x2 da ga čuvaju kao da će neko da ga kidnapuje. Vidi, banana brain, mora da si bio na ekstaziju pa si video te iste ljude 2x2 više. Jer, brate, bio sam prvo sa devojkom i sa Vokijom, mojim ortakom, i DJ Milandom. Znači, oni niti su 2x2, niti su telohranitelji, nego ljudi koje poznajem skoro ceo život. A Mićo, kad smo mi bili na prvom Astralu, ti si bio na sistematskom pregledu, brate. Pošto je Astral Projection bio u pitanju, možda sam se ja uplašio u nekom momentu da će vanzemaljci da me odvedu. Koji je ovaj Đus u stvari bratina? Brate, ko da si rekao da sam slanina. Bratina, bratina, dobra mi je vratina. Hvala, brate, šalim se malo, znaš. Ovaj Đus je nekad bio dobar reper, sad je sličan Mitru Miriću. Pa vidi, brate, a kad bi merili kapital, je u vreme Mitra Mirića kad je bio mojih godina, apsolutno smo slični, tako da hvala ti. A druga stvar, kad ti budeš bio sličan Mitru Miriću,
moći ćemo, brate, da popijemo i neko piće, malo da popričamo i tako. Budi dobar, vidim da ti je bramazepan, tako da smanjimo. Čoda bikarbona do jaja, brate. Čoda bikarbona. Đus ima najjaču tetovažu na svetu, pa lik ima Stevena Seagala, ispod piše najjači. A brate, kad je najjači.